Mogu da kažem da smo mi u toku maja meseca imali značajne aktivnosti u Skupštini i da smo držali dve sednice Skupštine. Završavali smo jedan posao koji je značajan za našu opštinu. Vi znate da smo mi u toku proleća završili novi statut opštine. Sada je došlo vreme da se u skladu sa novim statutom opštine Babušnica usaglašavaju i drugi podzakonski akti. Usvojili smo novi poslovnik o radu, a sada, ja se nadam, do kraja juna meseca usvojit ćemo i novu odluku o mesnim zajednicama i nove statute mesnih zajednica.